Vreme je da vas dve sad imate jedan razgovor, da ti treba njoj da objasniš šta je ovo. Prvo, Ne, šta je to unutra? Kesice. jao, Što bacaš to? Zašto si bacila to? Mama, kako se to zove? Odgovori čerki. Mama. Odgovori čerki kako se, šta ti je? čekaj, kako se zove, kondom, Kondom se zove. kondom. Eto A to. da ti pita mama pitanje zašto to služi? Odgovori baka, pa pitate čerka, interesuje me. Pošto imam samo 47 godina, Pa mama. dajte, nemoj da me za narodu korotuje. Kaži joj zašto služi. Ne znam zašto služi. Ne. Ajde otvori. Ma neću to ni da pipam u ruke. Zašto? Ajde,